Pa da prijatelj! Pa da prijatelj! Da, nisam ne teško koji će ti stati. Okej, okay, kamer, ja malo sam, malo pojačašem mikrofon. Ne, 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 može. Mikrofon će malo pojačaš. Evo, prijatelj, pa zapraćam. Staro, mislim, bilo. Pa da radoš pecama, to ćem? Ne, da li da je nešto, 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 za Melena, boje! Ranom jutrom, pola šest, svako dana putuje. Moja Milena. Moja Milena. Miriše na jabuke, živi ko podstara. Moja Milena. Kje za Milena? Oči su joj pune sna, kako li se preziva. Moja Milena. Ruke ne pokazuje, kaže da dobro je. Moja Milena. Ajde, ajde. Generacija moja, da smo se ranije sreli. Milena generacijo moja, koliko toga nas dijeli. Milena generacijo moja, ko nam je ukrao dušu. Milena generacijo moja, Dobro, ne? Svako dana patuje.